bacila koke jelača. Odlično, evo ga. Prvi pokušaj i koplje prelazi 60 metara. Najsrdačniji navijači Tanje Jelače su oni koji su joj i najbliži. Sam plasman među prvih 10 na svetu za njenu porodicu već dovoljan uspeh. 10. avgusta Tanja je napunila 23 godine, 8 dana kasnije postala je 9. najbolja bacačica koplja na svetu i to u izrazito jako i daleko iskusnoj konkurenciji. Drago mi je postigla daljine koje nije ove sezone postizala, bacila je u Mitrovici 60.01. Tako da je sad to sve ispunila. Kvalifikovala se, znači to je najveći uspeh. Da je došla do medalje, još bi bio veći, ali svakako čestitam joj i ja sam jako srećna. Uz Ivanu Španović, Emira Bekrića i Jasmira Kolašinca, Tanja Jelača je dokazala da se u domaćem sportu uspeh postiže tamo gde se vredno radi, a ne tamo gde ima najviše novca. Atletiku je počela da trenira u Sremskoj Mitrovici sa 6 godina, bacanje koplja poslednje je probala i u toj disciplini se pokazala kao najbolja u zemlji. Kao i ostali mladi reprezentativci Srbije u atletici, medalje osvojene u juniorskoj i kadetskoj konkurenciji broji na stotine. Ovo nije bio njen cilj, njeni ciljevi su mnogo viši od ovoga, ovo sve je samo neki put do tog cilja, tako da ona ima zaista veliko očekivanje. Tanja je pre svega jako dobar čovek, bolji za druge nego za sebe, ali dobro, nadam se da to neće koštati u životu. Jako dobar prijatelj, veran, kao što i sam takmičar, jel, sportista. Posle svog prvog učešća na svetskom prvenstvu u seniorskoj konkurenciji, Tanja Jelača iz Moskve u Beograd stiže u ponedeljak u podne.